Ovom prilikom se puno zahvaljujem našem dobrom prijatelju Renato Lučić sa kanala Balkanik Angler, svi ga zapratite. Znači, ja imam ribu, on ima ribu, veliki pozdrav za našu braćalu, hvala brate na svemu do sad. Ovaj tako put da, živ nam bio. Idemo jako ljudi. Pozdrav svima ljudi i dobrodošli u novi ribolovni video sa jezero Laminci. Pecamo mi ovdje, imamo dobre ulove za sad i mi skontamo jednu stvar, a to je da nemamo uvodnog videa u ovaj video. Mi smo jutros došli u 7:30, znači bila je još rosulja, onako kiša padala, malo bio je koji pljusak. Negdje je bio prolom oblaka ovdje, ali razvedrilo se sada, pogledajte, znači sad nebo. Uglavnom, Marko tu radi, mi nismo napravili uvodno, malo kasnimo s uvodnim, ali dobro. Uglavnom, da ne dužim, prelazimo na svu ovu akciju koju smo imali prije ovog uvodnog. Tako da ljudi moji, uživajte u svojoj ovoj akciji i pogledajte ovu našu genijalnu ideju koja nam je pala na pamet. Sad. I evo ljudi, znači tu je hrana, ima baš dosta toga. Tu su ove bojle od banane za hranjenje, bojle od ananasa. Znači ima tu kukuruza, ovoga naturalno kao prirodnog, ima od vanilije, ima tajir nuc, to jeste tigrovo raščić, ima peleta krupnijeg 12 mm, ima ovoga sitnijeg 6 ili 8 mm, znači tako da ima baš svega, ima bojla za hranjenje. To ćemo još sve da dipujemo u jagodu, zato što je ljeto, tmurani dan, kasnije će da se proljepoti, za sad eto malo kišica, ovo ono, ali ide tu dip od jagode, to sve fino dipujemo i onda ćemo tu da stavimo štapove i sve, tako da niđe ne žurimo. Idemo desnim ljudima vamo ovo. Znači ovako. Jel se vidi to fino crveno tako? Da, da. Znači, to je to. Ovako, i sad to sve sjedinite. Sad još operemo ruke, da ne balavimo štapove i idemo zabacivati. To je to. A zna se na štap na koji sam ja zabacio. Ljudi moji, ja sam progutao čitavu paštetu, sine, prošao je, znaš koliki komad kruva kroz drijelo. Nije mi baš dobro. Pogledajte ljudi ovo šta sam ja, znači, prosuo. Nisam mi sada raspakovali, jevem ti, sunce i paštete, ali me pašteta sad. Neke mrdove. Kaka je to, to se nešto ne bori? A? Dobro ona lovačka pašteta što su za materini. Idemo ljudi, samo jako. Pa i nije nešto toliko. Idemo ljudi, samo jako. A, meredo smo zaboravili da oni. Imate vi meredo? Čekaj. Morat će otići tamo, a? Donić ću. Sam ti odmakni od laksa. Ali otpušten drill do kraja. E tu ovi ti. A jebe mu sunce. Ajde, da mojde staniš na sat. Neću. Aj, oj, pa mala, šta je to? Pitomac. Svaka čast, brate, svaka čast. Ali ovdje šta, brate, ja ne znam kako ne izlači drill, ono. Dragane! On se stvarno kuh. Ovdje je toplo, znači ja izra. Što ne govorim, imam i ja šorca, ali se ne kupo sad. Pitoma. A moće da sam... Jel' ovo tvoja pašteta onda ovdje ne? Pa sve ništa nije bilo u njoj. Mane. Uff. Ajoj, nisam se odavno onako prosuo na zemlju.
Znam, ovdje šta po vodu, jebote, ja još otpustio drill. Otpustio drill, ali dobro, nisi toliko koja, ja sam vam otpustio sine do kraja. Vidje, trese ovaj štap, od svergan ima na desnom štapu stop. A rekao sam ti da trese kad smo sjedli još. Vidiš. Svaka čast, brad. Kako se ti prosim? Ko konj. Što da si ti posljednji sugod? Šta je ovo od nešto? Roza. Roza zlata. Vidi ono, najdesniji štap. Ma cvrgljan ga sine satra, znači, jede dolje bojlu. Iće ono jedno otresan. Glođe kao tokarski stroj. To je to. Sašti opet bježa. I to ono je skroz lijevo što sam zabacio u džoku. Da, je svidio ono. Ja sam već zadovoljan, nije bilo šmote. O jebi, ja nisam očekio kad ljudi rekao ljudi čitav dan, čitav jutro ode. Izgrizli komarci, pokisli... Izgubio sam volju, onako. Nabacao se, krme, silu, misli. Jebeš mi se, ako sad znam, ja mislim da je ona ananas. Da, to je ananas. Što je dobro, znači. Uzo ananas. Znači, onaj... Toko keks nije diro, nije ni diro ni jagodu, samo ananas. Samo ananas izgleda. O, ne mora znaš. Znaš kako mi natopli u alkohol. Sajte, na bojle? Da. Znaš kako smo jednom ovdje došli? Na bojle mi pecamo, neće ništa. Men pada na pamet. Pa nisam imao kuruza, nego imao onoga vakumiranog, nije ništa posebno, znači. I onoga vakumiranog, tri na dlaku i udipujem u jagodu. Ma, znaš koliko? 2 minuta. Uvatimo 7-8 komada, imamo sve snimamo za YouTube. Znači 7-8 komada samo na kuruz u zadnji predvečer skroz. Znači izludio na kuruz. Sve zavisi kako kad. Mi pecamo, pa bacali smo mi bojla, ali najviše kuruz. Najviše što smo pecali na kuruz. A? Nije. Pa nije, nema. Sam veće ribu izlačio. Znaš koliko smo ovdje najveće? 15.300. Amura, ovaj jedan naš zakačio. Peca vamo, znači ubaci odavde, od one vrbe, zabacio kao tam na sprud, ona između ovoga i ovoga jezera. On je njemu dopeglo, ajman gore do sada, nije ga ni zaustavio. Ali imao slabu opilu. Iduću ribu ja izlači. Izlačine, ja sam potpio, ja sam prepao zašta jebu ribu. Vide, divlja, ovaj domać. Tomac. Ujebim ti, nismo raspakovali kadu. Nekoga tu, sad ću ja raspakovat kadu, to mi je 20 sekundi. Nikada mi ga ne snim. To. Kako je lijep. Kako me ova od linija krvava neka. Dobar. Lako da ispanem ljepši. Ajmo. Ovako. Škaka će oslika bit. Nek se vidi vam štapovi. Ali. Evo. Zaboravili smo jastuk, ali ne, veze, puštimo ga sljedeći put izmjera do. Tako da, opet dobro. Tako da, ono, vidimo se ljudi. Ljudi moji, nakon nekoliko sati, sigurno 5-6 sati, dubinci tamo i dalje čekaju ribe, znači imali smo onu jednu ribu, Marko je uzeo štap, mislim to su naši štapovi, ali on je prvi stigao do ribe. Pa stigao bi on do štapa da nije proklizao se. Slušajte vi ovo, i mi sjedimo u autu, tu gore iza, i pa meni... Pa tada je padala kiša još. Da, i meni nešto pane na pamet. Bolest, ali najgenijalnija ideja koju sam čuo. Znači, bolesna ideja, znači... Najbolesnija i najgenijalnija ideja koju sam ja čuo u zadnje vrijeme. Najbolesnija i najgenijalnija ideja koju ste vi čuti u zadnje vrijeme. Znači, samo da kažem, brat, nema prekidati. Neću, slobodno ti jer. Imamo primame dosta, to jest oni granulacije, bojli, različite veličina, kukuruza, kuani, vakumirani, bili su u zamrzivaču i mi to bacamo sa ovim spombom, vidite. I meni budali pane na pamet, pošto ja vidim da se šaran udara po spombu kad mi bacimo negdje tamo kad prihranjujemo
I meni pane na pamet, ljudi moji, da mi navežemo sistem sa udicom, znači, na ovu ovde, na ovaj spomb. Znači, kad pane, da odmah i tu i mamac bude blizu spomba, a to ovako plovi, vidite. Evo, sad vam, jer, znači, riba je blizu površine, ovdje ne sve rekao što je trebao, znači, riba je blizu površine. Sad, na primjer, ovdje nije nedozvoljeno, znači, pampur, znači, ovdje nije nedozvoljeno pampur, dosta ljudi je tu na pampur, e, mi nemamo pampur, a riba je na površini. Nemamo pampur. Na dubina sneće. Raketa plovi, vidi se. Znači, stavite hranu unutra, ona kako se otvori, stvori oblak hrane, a samo na virblu gdje je navezan, normalno šoklo ide ovo, gdje je navezan osnovna struna, za ovo, na tu virblu dodam još udicu. Znači, stavimo udicu, naravno na dlaku i sve, stavimo mamac i u zabačaju stavimo udicu u raketu, zatvorimo. Kad pane tamo u onoj svoj gomili hrane, skupe se šarani tu, udica je u svoj toj gomili hrane, kako kupe ovu hranu, neka logika da će usrkati i udicu. Naravno, ove kukuruze, bojle šta su na dlaci, usrkaće i udicu i po nekoj logici kad povuče raketu, ko plovak kontra. I to je to, to je to. Uglavnom idemo da probamo. Ja sam toliko naložen na ovo, zato što je toliko genijalno i mora uspjeti. Ali mora. Znači. Ajde, snimit ćemo sad. Znači, idemo ljudi da probamo, držite na fige. Ajde. Evo ga ljudi, znači, četvrta riba danas. Pored one naše tehnike, neviđene tehnike, znači... Sada je pola sedam. Štap koji je lijevo je... To je, brate, znaš šta sam stavio? Tri kukuruza na dlaku. Ja stavio i zabacio. Znači, kukuruz, sine moj, kukuruz. Predveče ide, nahranili smo ga kukuruzom, znači... Nije više toliko vrućo. Spustio se on fino na dno i gleda da će sad da uzima normalno, da ga ne moramo više na onu tehniku hvatiti. Fina parabola, brate moj. A usranje. Nema me redu. Moram kod ovih ljudi gore otići. Nema vezi. Što ne vezi? Nećemo ga tako hvatiti sigurno. To je to, brate. Dobra, a? Nakon... 9 udica i 4 kile hrane. Problem je bio u slabosti. Znači, morao sam staviti somarsku udicu jer nisam ove mogle podnijeti ovo. Jel dobra riba? Jes, brate. Kakve smo mi budale, bože dragi. Okraj, 3 šaranska štapa, prava. Neće ništa na šaranske štapove, tako da sam moral na ovu tehniku. Na ovu tehniku smo jednostavno moral danas da pecamo. Tehnika za koju sam ja zaslužen, znači meni je pala na pamet. I, aj sad poslije ovog mora jedno fino kupanje. Kad se isikam, a? A može, brate moj. Evo tu je naš vjerni fan snimčo. Pozdrav za čovjeka iz Srpca. Pozdrav. Znači naš vjerni fan na YouTube i na TikToku. Tu je, trebali smo se danas, upoznali smo se. Ajmo ljudi. Ekipa. Ja ne mogu vjerat da je moja ideja upala, ja ne mogu. A jesi vidio da je to sve velika riba udarala, jesi vidio? Ja mogu zato što sam... Al dok nije nakon krenuo laks, ne vrijedi mi vuć kontar, zašto tek sad znam ono... Ja ne mogu. Ja mogu. Ti bod ustao prije pola sata, ja sam trošio prste. A moja ideja i to. Imam rukavica. Sve sam prste iskao koliko sam bacao tamo raket. Znači... Ja, vidio. Da. Znaš kako je stajem gore na vrhu na jagodicu, onda ne, ako stajem... Brate, ovo će se pričat šta smo napravili. A? Ujebo, mam. Šta je ono? Ovo je veći, dosta. Mališ. Vidimo sad je. Dajem svikim da ne saknije teško. Pa kaki, ajde nek te onda. Ajde moje, iz auta one okruglje, vidit ćeš i tamo. Znači, gore na onoj šofer šajbi. One su gore na šofer šajbi. Nisam gore na ovoj. A ono? Ja mislim da to čak nije šaran, to je deverika čak. Ma kak. Dobra, dobra. Jes, jes. Vidi ono. Ja ne mogu, šta ja vidim? Sa ovoj spokušačin se okupam. Ja ne mogu, matere. Doktori. Pogotovo, ne, moja ideja... Ali da je ovaj bio uporan bio, ja sam rekao gotovo. To je to. Sad ću ja da nije ni velika ljudi. Svaka čast, brate, svaka čast.
Hoćemo i stati u tu mrežu, gole, sire. Mreža se za leptira, kaže. Dobra je, dobra, ajde. Sam polako. E, i kad ga uzmeš, sam nemoj dizat ovako gore, sam ga vucka sebi. A znaš, znaš ti već. Ta mreža za leptire puče, kaj. Ovo je djedov improvizovanje. Red djedu, koliko je ribu uvatla? Gdje šutao jer nije još ništa uvatla, jebim te bagava. A sam rekao da nije stat. Sam polako, sam polako. Čaj, sam polako. Sve kad tam nešto zalepi ili pukne. Polako. Sve će dosta teče nego ne. Aha, aha. Ognjene, gdje skideš štapu, jedan po jedan, kad to krene mlate. Porosti sve. Znači, mi držali štapove tako, pošto nismo uzeli još rod pod. Ali sve, do sljedećeg pecanja sve u kompletu. Evo, do sljedećeg pecanja sve u kompletu. Hoće slika Titi na koju profesionalnu sliku? Slikat ću ja sa svijetom. Aha. O je žut, lijep jebo svoj sam. Kako je lijep, brate, nije mogao biti ljepši. Pa da smo onako nastavili, ne bi se mogla taka riba na dubina cuvat. Koliko je ovaj udica, brate? Dosta. Jel ima još udica? Kako je još? Ajde njega padim da izvučim redom. Cik. Ovo mrežu da leti. Ajde. Dobra. Mreža za leptire. Dobro. Kako je uzao jebe umu. Velika sto usta, braćo. Velika, velika usta. Uuu. Evo. Znači, ko je vidio, ovaj, oni su svjedoci. Evo. Ova je veći. Vi ste svjedoci. Znači ljudi, šta nam je palo, šta je meni palo na pamet. Neko bi rekao da trošimo hranu bez veze. A u stvari radimo na tu foru, hranimo dolje ove štapove, bacamo tu, ovaj, kako se zove, bacamo tu gdje hranimo ove štapove. Ali sva je riba na površi, ne dira ništa na dubinac. I onda je meni samo ideja kako sam navezao raketu. Aj proiz dolje između štapova da tu usikam. Ček. Čuješ? Kako ovaj na raketu, na virbu navežem samo još jedan ovaj, kako se zove, navežem udicu. Uf, ali ovaj težak je po svoj sest. 7 kg. Pa ima 7. Kako je zlatan, brate. Odavno nisam moći ljepše boje. Jel dira? Sam... To je to, to je to. Ajde. Ajde. Ne oku. Taman te sad za kupanje. Aj svaka čast, brate, svaka čast. Bio si uporan. Tako je, moraš da. Ljudi, vidite ovaj lak, ovu strunu, znači udica je unutra. Izlazi voda, to. E to. E sad je sam tak držao. 3, 4, sad. Na štapu. I ti pritam tvoja blizu. Brate, imaš ti me redo? Ajoj. Jebim ti. Pogle ovo, dva smotala odjednom. Ja ne mogu, ne. Sine, Renatovi štapovi rade posao, mislim nema tu zajebancije.
Ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videa šaranskog ribolova sa jezero Laminci. Ovo je prvi dio pecanja sa ovog jezera. Drugi dio ćete da gledate za nekoliko dana. Tako da uglavnom bilo je jedno super druženje, super pecanje, tako da sve će to da bude top. Upoznali smo tu i našeg fana i Srpca, tako da sve je bilo lagano, bilo je topčina. Sada smo tu na Uni malo, smo pokušali da snimo neki video sa klenovima. Sitna riba radila, nije bilo ništa posebno, ali nema veze. Biće neki drugi put, biće uskoro drugi dio. Za par dana idemo opet na Lamince, biće šarana još krupniji, tako da vidimo se neki drugi put. Napokon je došlo ljeto, napokon je došlo kontent, tako da idemo samo jako. Živi bili, vidimo se, ljube braća. Ćao, ćao ljudi, vidimo se.